Dođi ako smeš. Najgora poruka koju možete poslati Vlastislavu Čepu. Da li ste znali da je Vlastislav Čepo jednom prekinuo odmor sa suprugom i vozio skoro 300 km zbog internet pretnji? Sve je počelo jednom porukom. On kaže, ajde dođi kao do mene, mi ćemo to da rešimo. Ja bio na odmoru, otišao u Slovačku i uzeli vikendicu negdje tamo u šumi. Ja sa mojom ženom. Kaže, ne, to ne zanima, brate, nema šta, sešću sad u kola i idem tamo. Žena kaže, jučer smo stigli, brate, platili smo vikendicu. Ja sam rekao, ako te vidim odmah šamarčinu te opali, neću ja zatvornim rukama ubiću lika, znaš. Ja on izašao kao, šta si rekao da će, šamarčina, on pao dole i zaspao. Ništa, čekam, on se probudio, on kaže, dobro, ja još jednu, zato što sam obećao da ću da mu dam dve. Pao je dole opet, ja njega digao i rekao, i šta sad? On kaže, ništa, pobedio si, pružim ruku. I posle mi napisao poruku, brate, koliko si brz, to nisam nikad vidio u životu. Imam poruku, brate.